Sa svojih 250.000 stanovnika, grad Niš je treći po veličini grad u Srbiji, iza Beograda i Novog Sada, odnosno četvrti ako se računa i Priština. Upravo ovih dana Niš obeležava 17 vekova od vremena kada je bio najslavniji evropski grad, u vreme rimskog cara Konstantina, koji je rođeni Nišlija. Od tada do danas grad se selio iz srednjevekovne Srbije u Vizantiju, pa nazad u Srbiju, pa u Otomansko carstvo, da bi se u sastav Srbije konačno vratio na Berlinskom kongresu 1878. Tada je u Nišu često zasedala Narodna skupština, a tokom Prvog svetskog rata grad je bio i ratna prestonica Srbije. Današnji Niš senka je industrijskog centra kakav je bio pre 20 godina, ali je univerzitetski centar u kome studira 30.000 studenata i mesto u kojem će ceo svet obeležiti jubilej Milanskog edikta, kojim je hrišćanstvo prihvaćeno kao religija u Evropi. U anketi CESID-a građani Niša podeljeni su u mišljenju da li im je život danas podnošljiv ili nije, s tim da je blaga prevaga na strani optimista. Dve trećine Nišlija misli da im je 2012. bila gora od 2011. ali čak četvrtina očekuje da im se život bitno popravi u naredne 2 do 3 godine. Svaki peti misli da će to biti tek za 10 godina. Kada je Srbija u pitanju, Nišlije misle da je stanje u državi loše, ali veruju da će se popraviti u narednih 5 godina. Najgore ocene Nišlije daju svom regionu, gotovo 3/4 misli da se u regionu Niša u poslednje 3 godine živi najgore u Srbiji i da se taj kraj najmanje razvijao. Čak polovina građana misli da je u tom periodu Niški region nazadovao. Poštovani gledalci, dobroveče iz Niša, ja sam Zoran Stanojević, a ovo je debata Reč na reč u nešto drugačijem formatu od dosadašnjeg. Umesto novinara, pitanje će postavljati građani iz Niškog regiona, a odgovarat će predstavnici 6 parlamentarnih stranaka. Pravila su sledeća. Svaki učesnik imaće po 30 sekundi da odgovori na postavljeno pitanje, a onda u istom pitanju sledi debata od 5 minuta gde će moderator određivati ko će kada da govori. Građani koji će biti u prilici da pitaju dostavili su svoje pitanja ranije i ne mogu da ih menjaju, a moderator debate odlučuje ko će kada postaviti pitanje. Građan je birao CESID, tako da među njima nema partijskih aktivista, što ne znači da su apolitični, što će se u ostalom videti iz pitanja. Debatu Reč na reč zajednički organizuju RTS i CESID uz podršku Instituta za održive zajednice. Inače, nalazimo se u prostoru Galerije Srbija. Učesnici večerašnje debate su Dušan Milisavljević, narodni poslanik Demokratske stranke iz Niša, Zoran Perišić, gradonačelnik Niša, predstavnik Srpske napredne stranke, Zoran Radovanović, narodni poslanik Socijalističke partije Srbije iz Niša, Snežana Stojanović Plavšić, narodni poslanik Ujedinjenih regiona Srbije iz Leskovca, Srđan Pešić, odbornik u gradskoj skupštini Niša i predstavnik LDP-a, i Milan Lapčević, poslanik Demokratske stranke Srbije iz Niša. Hvala vam svima što večeras učestvujete u ovoj debati i predlažem da odmah krenemo sa prvim pitanjem koje će postaviti Maja Stojadinović. Kako stati na put zapošljavanju bez konkursa, kada se zna da su na birovu studenti sa najboljim ocenama, dok su oni loši na radnim mestima? Gospodine Milisavljeviću, izvolite. Na samom startu želim da kažem, u prilogu vaše emisije na početku je rečeno da je Niš treći ili četvrti grad u Srbiji. Ja ću vam reći kao rođeni Nišija da je za mene Niš prvi grad u Srbiji i zato ću se boriti da bude po kvalitetu života na prvom mestu. Što se tiče vaših pitanja, želim da vam kažem da sam se u Skupštini Srbije zalagao i otvorio ovu temu za mlade ljude koji žive u Nišu, koji žive u Srbiji, da ne mogu bez partijske knjižice da nađu svoj posao i oni napuštaju Srbiju. To je najveća šteta našoj državi zato što naša najpametnija i najmlađa deca napuštaju našu državu. Gospodine Perišiću. Moraju se menjati zakon o radu i radnim odnosima, jer je u dosadašnje iskustvo pokazuje da je ovaj zakon obesmišljen ponašanjem na terenu. To znači da nešto imalo sasvim normalnu nameru da se ispoštuju kvalitet i kriterijumi pri zapošljavanju, kriterijumi iskustva, kriterijumi znanja, da se to ne poštuje, pogotovo kada se u pitanju primjene određeno vreme. Zbog toga se zakoni moraju menjati, jer priča o departizaciji je ostala, po meni, mrtvo slovo na papiru i retke su političke stranke i grupacije koje su spremne i u prvoj godini svog mandata da ispoštuju svoju reč. Gospodine Radovanoviću. Pa ja, osim što sam narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije, ja sam i direktor kliničkog centra u Nišu.
nijedan od mojih saradnika koje sam izabrao nije vezan za Socijalističku partiju Srbije, znači svi su totalno van drugih stranaka i time se ponosim, znači birao sam struku ispred politike, s druge strane nijedan lekar u Kliničkom centru Nišu od nove godine neće biti primljen van javnog konkursa ispunjavanja svih uslova koje očekuje i mlada dama koja je pitala, znači bit će primljeni najbolji koji će proći kroz test znanja i tako ćemo ispuniti ono što se očekuje od nas. Ja čvrsto verujem da su prava razvojna šansa Srbije njeni ljudi i to njeni mladi, najkvalitetniji studenti i akademski građani, a naravno i svi drugi mladi ljudi koji kvalitetno rade svoj posao. Odgovor na vaše pitanje jeste u departizaciji. Zbog toga smo nedavno doneli zakon o javnim preduzećima koji predviđa da će preduzećima upravljati nestranački kadrovi i direktori koji će sami biti izabrani na konkursu. Oni će svakako birati najkvalitetnije ljude kako bi preduzeće aktivno i efikasno radilo. To je odgovor na vaše pitanje. Jedan od najvećih, čini mi se, kamena oko vrata lokalne politike i državne politike jeste to stranačko zapošljavanje. Postoji jedan jednostavan mehanizam. Svi mi pričamo o tome da ćemo primjenjivati departizaciju, da ćemo zapošljavati nestranački najbolje ljude na direktorska mesta kada budemo postali gradonačelnici ili predstavnici vlade, a onda kada postanemo mi to odmah zaboravimo i zaposlimo odmah naše partijske ljude. Postoji način, unajmite agenciju, raspišite konkurs, neka headhunting agencije izabere najbolje ljude za najbolji posao. Za to treba pre svega da postoji politička volja. Kada se nešto želi, uvek može da se ostvari. Najbolji primer za to je primer koji smo sproveli nedavno u Sigurnoj kući u Nišu. Raspisan je konkurs za jednog psihologa, sprovedena je procedura, izabran nam najbolja osoba kroz testiranje preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Dakle, može da se uradi, samo treba da postoji politička volja za to, a naravno da departizacija jeste nešto što nam predstoji, što moramo da radimo. Pretpostavljam da su ovi osnovni stavovi, ali sad da čujemo šta bismo rekli u debati. Evo, gospodine Perišiću, vas su najprve, da kažemo, prozvali kao gradonačelnika. Mi smo potpisali koalicioni sporazum na početku ove vlasti pre pola godine o izostanku zapošljavanja u javno-komunalnim preduzećima i ustanovama čiji je grad osnivač, odnosno o zabrana povećanja broja zapošljenih. Ja moram da istaknem jedan primer koji je uradila Srpska napredna stranka odmah na početku svog mandata ovde, kada smo troje ljudi koji su primljeni u parking servis otpustili jer su bili primljeni mimo koalicijnih sporazuma i mimo bilo kakvu konkursa. Zašto bi su uopšte ljudi zapošljavali na osnovu koalicijnog sporazuma? Ja još jednom kažem, ovo je stvar koja destimuliše mlade ljude da se pre svega bave jednim javnim poslom, jer ih vi destimulišete da će, iako su stručni, biti na nekom važnom mestu. S druge strane, stimuliše one koji su u partijama da se još bolje bave. Unajmite agenciju, neka agencija jednostavno izabere najbolje. Ulazimo u mali konflikt, mislim konflikt reči, znači evo ponovno, znači ja sam postavio ljude koji su iz stranke mog kolege, iz drugih stranaka, znači išao sam prostim principom da oni koji su najbolji, koji su najpriznatiji na teritoriji Srbije, mogu da budu dobri saradnici mene kao direktora. Isto važi i za sve one koji će biti zapošljavani. Znači, neće biti zapošljavan niko ko je partijski i smatram da je to totalna nebuloza zapošljavati ljude po partijskoj osnovi. Nažalost, u Srbiji nemamo razvijenu privredu u onom smislu koja znači da imamo privatnike koji drže preduzeće pa biraju najbolje. Nažalost, najveći broj ljudi se zapošljava u javnom sektoru. Dakle, treba izbaciti potpuno priču o tome da li je iz ove ili iz one stranke. Postoji način i mogućnost da se ljudi zaposle samo onda kada je potrebno. Siguran sam da u svim javnim preduzećima i ustanova ima mnogo više ljudi nego što je potrebno. Dakle, treba prvo doći do racionalnosti, a tek onda ako je neophodno zapošljavati ljude upravo na onaj način koji sam govorio, ili preko agencija, ili potpuno nepristrasno da bi se isključio princip partijske pripadnosti. Ja kao profesor medicinskog fakulteta moram da vam kažem da u zadnjih 20 godina u Srbiji nijedan lekar se nije zaposlio na javnom objektivnom konkursu. Skoro je bio jedan konkurs u gradu Beogradu kada je gradonačelnik Beograda otvorio javni konkurs, kada su se prijavila 600 lekara i 60 je primljeno. Ja mogu da kažem da najbolja deca, najbolji moji studenti ne mogu da nađu posao u Kliničkom centru Nišu, u Beogradu ili Novom Sadu. Oni moraju da uče nemački jezik ili da odlaze iz naše zemlje. Ja se zalažem kao poslanik i kao profesor da naša najbolja deca,
naši najbolji lekari leče nas, a ne da leče građane Nemačke ili građane Austrije. Ova država je jako siromašna, ona ulaže veliki novac u ovu mladu decu i ta deca treba da ostanu ovde. Država mora da im nađe načina, ne tako što da budu članovi neke stranke, nego da sa svojim trudom i radom nađu posao. Da, i želim još jednom da kažem da, kao što sam rekla u početku, da ja stvarno verujem u mlade ljude u Srbiji i država je već razvila neke od mehanizama pomoći njima. To jeste i Fond za mlade talente koji je osnovan još pre nekoliko godina i koji je podržao veliki broj mladih aktivnih ljudi koji dalje mogu da se usavršavaju i da traže svoju šansu pre svega u Srbiji. Ali ja takođe verujem da odgovor jeste i u stranim investicijama i u naravno podsticaju domaće privrede koja će imati interesa, ekonomskog interesa da zapošljava najbolje. Dakle, to nije više partijsko pitanje, to nije uopšte pitanje ni javnog sektora, ni partija, da li će one hteti ili neće hteti da zapošljavaju najbolje mlade ljude. To jeste pitanje ekonomskog interesa. Evo, sada imamo priču o tome da će arapske zemlje ulagati u Srbiju i nemojte mi reći da će među tih 1000 mladih inženjera koje će oni tražiti, oni konsultovati partije. Pa sigurno neće. Oni će tražiti najbolje, najkvalitetnije mlade inženjere i to jeste šansa za naše mlade ljude. Da, ja uopšte ne verujem u ovo što ste vi rekli. Pre svega zbog toga što su uglavnom ljudi koji pričaju o departizaciji usavršili partijski sistem zapošljavanja. Napravili tu čitavu, rekao bih, jednu prizmu partijskog zapošljavanja i uslova kako se ljudi mogu zaposliti jedino preko partija. Pa tako vi dobijete od države 7, 8 ili 10 hiljada eura našeg novca po jednom zaposlenom u jednom novo investiranom radnom mestu, a zaposlite onda svoje partijske funkcionere ili partijske ljude koji su radili najviše plakata zaposlili zalepili u kampanjama. Dakle, suština je u menjanju sistema. U menjanju sistema u kojem će se jednostavno na konkursima koje će kontrolisati civilni sektor ili nevladine organizacije ili nezavisne agencije zapošljavati mlade ljudi. Ja ću ponovno konkretno, znači, za prethodne dve godine u kliničkom centru Nišu 40 lekara koji su otišli, znači, u penziju, nije primljen ni jedan na to mesto. Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo zdravlja ove Vlade Republike Srbije, trenutno sam u kontaktu sa njima da govorimo oko toga da se dobiju ti 40 mesta i bit će javni konkurs. Ja ne postoji način da objasnim nešto šta je bilo, to je bilo. Ja pričam šta će biti. Ako sam ja s 42 godine dobio mesto da budem direktor najmlađih svih kliničkih centara u Srbiji ikada, verujem da je ta ova vlada procenila da je to dobro. Izabrali su me na konkursu na kome sam biran i glasali su za mene predstavnici i bivših stranaka. Ja sam ponosan na to što funkcioniše kako će biti sutra, ovo što kažu i građani. Podužit ćemo malo, samo brzo sa odgovorom, Snežana, vi prvo. Pa da, ja zaista moram da kažem da mi je šarmantno kako stranka koja nikada nije preuzela odgovornost ni za šta deli lekcije. Dakle, nemoguće da civilni sektor kontroliše koji će poslodavac koga zaposliti. To može naravno da radi za javni sektor, ali kada neko treba da napravi profit u svojoj firmi, onda će naravno on odlučivati koga će zaposliti, a njegov interes je da zaposli najbolje. Da. Konkurs svakako, koji je javan, dostupan javnosti svakako, ali odluku donosi poslodavac. Vrlo kratko. Da, ali se onda Jura obrati službi za zapošljavanje koju naravno drži stranka koja je davala novac po jednom zapošljenom iz državnog budžeta. Naravno da ova politika funkcioniše po sistemu koalicijalnog dogovora i sporazumu, su jedan duh tolerancije, smo u Srbiji, a ne na Marsu. I ne vidim ništa loše u tome da se potpiše, čak smatram da to je jako dobro sporazum u kome se ne predviđa povećanje broja zaposlenih. Međutim, i ovaj novi zakon koji govori o izboru direktora javnim preduzećima, mislim da je stavka o 3 godine koje morate da provedete u nekoj firmi da bi bili izabrani na rukovodeće mesto u nekoj preduzeću, on omogućava mnogo sposobnih menadžera koji mogu da konkurišu, da budu dobri direktori u distribuciji, u Telekomu, u nekoj drugoj firmi. Nema savršenog zakona, ali ga, ukoliko se primeti njegova nesavršenost, treba modifikovati što pre. Na kraju, ne slažem se sa mojim prijateljima da vladajuća koalicija ili koalicijni sporazumi treba da određuju ko će i kako da se zaposli. Najbolja deca moraju da nađu posao odmah, država mora da nađe načina kako tu najbolju decu odmah da nagradi nakon završenog fakulteta, da oni krenu da usavršavaju svoje znanje i da svoje znanje daju građanima Srbije. Samo jedan primer, najbolji student medicinskog fakulteta sa 10.0 prosekom, 4 godine čeka posao, on trenutno radi u Beogradu, na prvom javnom konkursu
gde je bilo 600 prijavljenih, naš Nišlija je prvi, Petar Stanković je prvi. Ja pitam, da li nije bilo sluha u kliničkom centru Nišu ili nekom drugom da se nađe posao za najboljeg Nišliju, nego je morao da prođe tu i trijažu 600 lekara i da bude prvi i da radi danas u Beogradu. Vrlo kratko, svojim Pešić. Upravo smo danas podelili nagrade najboljim studentima Niškog univerziteta koji su imali čistu desetku o završetku studija i predsednik skupštine i ja smo pokrenuli inicijativu da u svim javnim preduzećima i kod privrednika koji mogu zaposliti te kadrove pokrenemo inicijativu da svi ti ljudi dobiju posao najskorije vreme. Lapčić. Naravno da je najveći resurs koji ova država ima i preko koga može da izađe iz krize jesu mladi, pametni, obrazovani ljudi. Jako je lepo slušati moje prethodnike koji kažu da treba te ljude angažovati, da treba preko konkursa ići, da za najbolje treba naći posla. 4 godine su bili u vlasti i radili su potpuno suprotno. Kako se to preko noći promeni stav o najbitnijim pitanjima koji su od suštinske važnosti za ovu državu? Idemo na sledeće pitanje, pošto ovu temu nikad nećemo završiti. Inače, Marija Simić. Na koji način će se rešiti pitanje naplate električne energije, obzirom na visoku cenu električne energije i nizak standard žitelja Juga Srbije? Hvala. Problem naplate električne energije je jedan veliki problem za građane Srbije. Mislim da je cena električne energije tržišna, ona treba da prati tržišnu cenu, ali svakako da ova država i ova vlada mora naći razumevanja za siromašne građane Srbije koji nemaju jednostavno para da plate tu struju. Ja ću vam reći da u Nišu više od 40.000 ljudi je na birovu i oni jednostavno nemaju para da plate. Oni žele da plate, imamo radnike koji imaju zaostale plate i koji bi želeli da plate te račune kada bi im država obeštetila sve one plate koje su oni zaradili. Ministarka ekonomije Zorana ministarka za energetiku, ekologiju i Zorana Mihajlović je u svom ekspozeu najavila formiranje socijalnih kategorija gde će moći da se sprovede jedna vrsta manje cene struje za ugroženi deo stanovništva i to će biti po onome što ja znam do kraja marta realizovano. U svakom slučaju, dug prema koji u ovom trenutku postoji građana prema istoku je tako veliki da predstavlja veliki teret i za grad i za te ljude. Mnogo godina su političari, već 20 godina, pričali od onih Titovih vremena kad sam ja bio mali, pričali o tome kako treba da idemo u Evropu i ka Evropi, uvek zaboravljajući isto da je dobar deo građana Srbije video samo CUM, Bugarsku i ostale shopping molove. Znači, za neke stvari postoji ekonomska cena koja mora da se plati. S druge strane, postoji ono što je realnost u Srbiji, a to je da građani nemaju dovoljno para i bez realnog i pravog socijalnog programa ne možemo rešiti ovo, a to je problem koji će rešavati naravno i sigurno 10 godina. Ja živim u Leskovcu i želim da kažem da decentralizacija nije samo jačanje Niša u odnosu na Beograd, nego da to jeste i jačanje Leskovca, Lebana, Vlasotinca, možda u odnosu na Niš. Tako da hajte da u ovoj diskusiji vodimo računa i o građanima koji žive u ovim gradovima koji su još znatno siromašniji od Niša, koji svakako imaju ovaj problem. Ja verujem da jeste dobro rešenje da sa jedne strane ne uništavamo elektroprivredu niskim cenama, da one budu realne, ali sa druge strane da zaštitimo najsiromašnije i najosetljivije građane i to jeste ono na čemu ova vlada sada aktivno radi i to će biti rešenje ovog problema. Pa ovaj problem jednostavno pokazuje u kojoj meri je privreda i uopšte privredni sistem našeg društva potpuno bolestan i ovo je kao jedna gnjila kruška. Vi tu gnjilu krušku sada ne možete napraviti da bude sveže i da bude svima ukusna. Dakle, ono što se potroši mora se platiti, ali nemoguće sprovoditi taj potpuno liberalni koncept u državi u kojoj su ljudi godinama živeli od jedne široke socijalne politike. Država mora da bude spremna da napravi način kroz kreditiranje, kroz smanjenje cene ili kroz sufinansiranje da ljudi pre svega otplate svoje dugove, a drugi način da stvaranjem neke vrste kategorizacija ljudi kroz socijalne karte odredi niže ili različite cene za različite slojeve društva. Problem ogromnih dugovanja za struju je nastao 96. i 97. godine zbog manipulacija tadašnjih političkih lidera iz Demokratske stranke i ogroman broj ljudi iz Niša i okoline ima velika dugovanja za struju. Dakle, struja mora da ima, kao i sve druge komunalne usluge moraju da imaju svoju cenu koja je realna, a oni građani koji su siromašni, koji to ne mogu da plate, moraju da ostvaruju svoja prava putem subvencija države kroz socijalne karte, kroz neke druge vidove, a naravno da najbolje rešenje jeste veći privredni rast, zapošljavanje tih ljudi i prihod da oni mogu to da plaćaju. Idemo znači na debatu od 5 minuta, ali zar ovo nije bilo previše opštih mesta, lepih želja, premalo konkretnih predloga,
kako može da se olakša život upravo nekom građaninu koji ima dug, koji možda za neke druge ne izgleda veliko, ali za nekog u Nišu ili u Leskovcu posebno veliki. Gospodin Misalić. Ja mislim da prvo moramo jasno da odredimo kako se struje računa. Ja kao profesor fakulteta ne znam kako elektrodistribucija računa kilovat, kako obračunava taj kilovat. Koliko god završio škole, ja ne znam kako oni to manipulišu sa tom cenom kilovata i želim da znam, ako plaćamo toplotno grejanje po kvadratu 63 dinara u Nišu, želim da znam koliko košta kvadrat kilovat sat u Nišu. Znači, prvo da se odredi cena, jasna cena. Drugo, ne želim da građani Niša plaćaju kamatu za kamatom. Želim da se kamate obrišu. Ministarka Zorana je obećala, Srpska napredna stranka je obećala da se te kamate brišu. Te kamate su jedno zlo koje opterećuje građane Niša i građane Srbije. Znači, kamate treba da se smanje, treba da se reprogramira dug koji je nastao i da se kroz godinu, dve dana sukcesivno građani žele da plate. Znači, nije da neko ne želi da plaća struju, nego nema odakle ljudi da plaća struju. Mi u Nišu imamo veliki problem, ovaj deo Srbije je jako siromašan i ovo su vam par predloga, kao ispred Demokratske stranke dajem predlog da se to tako uredi. Gradska vlast je napravila model za plaćanje dugova koji postoje od strane građana prema javno-komunalnim preduzećima. Taj model podrazumeva da za sve one koji plate odmah da se napravi umanjenje od 5% cele sume, a za one koji prihvate da izmire to dugovanje u naredna 3 meseca da se uradi kompletno izmirenje bez ikakvih kamata. Tek nakon toga može se uraditi reprogramiranje duga na eventualno neki duži vremenski period uz minimalne kamate. Poenta je ovde možda malo bačena na drugu stranu. Ja sam siguran da građani Niša ne uživaju u tome što su socijalni slučajevi. Poenta im treba obezbediti posla, da mogu da plate svoje troškove, a ne da ih proglašavamo socijalnim slučajima, da ih plaćamo struju. U ovom trenutku grad odvaja na godišnjem nivou negde oko 45 do 50 miliona da bi plaćao struju upravo za ove, da ih nazovemo socijalnim, ja bih pre nazvao nesretnim ljudima, koji ne mogu da izmire svoje osnovne troškove. Ko će još da kaže, imate li još primjedbi ili je to što ste zamislili da kažete ove? Mislim, jesu li ovo zadovoljavajuće konkretne rješenja, gospodin Lapčić? Pa znate, to je tema koja verovatno nema kraja. Dok ne zaposlite ljude... Ali ako ne mogu da reše političari, ko može to onda da reše? Može da reše oni ljudi koji vode Elektroprivredu Srbije. Dakle, oni moraju da nađu model kako će i na koji način obračunavati tu struju i kako će izaći u susret građanima da to plaćaju. Do sada nije bilo dobre volje da se to rešava. Kamate su nadvisile realne dugove koji su imali neku svoju vrednost. Dakle, stvarali su kontraefekat da ljudi da ne žele da plaćaju ono što su realno potrošili. Elektroprivreda mora da kamate pristoji na onaj način kako je to određeno na državnom nivou i da nađe načina kroz reprogramiranje tih dugova, kroz obračun, kroz kilovate. Da... Je tu nešto specifičnije kada je u pitanju Niš ili uopšte jug Srbije ili to treba, mislite, da funkcioniše na celoj teritoriji Srbije? Specifično je za Niš zato što je specifičan problem Niša zbog ogromnih dugovanja jednog velikog broja ljudi iz 96. godine. Gospodine Radovanović. Pa ovde možemo da svedemo stvar na jednostavnu priču, na tri kategorije. Znači, možemo da pričamo populistički i da pričamo o tome da se dugovi otpišu, a dugove otpisuju sve vlade i svako, kao što i sami znate, najviše se poznati moja ovda laže pred brak i pred izbore. Svako pred brak i pred izbore obećava sve. Znači, možemo, izjava se, pošto neće biti izbora, tako da ova priča ne važi. Znači, možemo da pričamo o tome da se otpišu dugovi, možemo da pričamo o tome da se naplaćuju kompletno dugovanja i treća varijanta ona koja je, što su rekli moji sagovornici, otprilike najrealnija. Da se nađe modus kako se, da se pomogne kategorijama društva koje su siromašnije ne zbog vas i zbog mene, siromašnije zbog ovih 20 godina kroz koja smo prošli svi zajedno. Znači, kad smo se borili, nije valjalo, kad se ne borimo, opet ne valja. Znači, non stop smo mi na tapetu nečega i nekoga. Da nađemo, znači, modus kako da se ta struja, jer su struju prodavali i privatnici i neki drugi, i iz jedne stranke i iz druge stranke, bile su silne afere oko prodaje struje posle 5. oktobra, ne pre toga. Prema tome, sve to može se spustiti polako, da se sedne i da neka ova, da vlada da krene, sledeća da to finišira i, kažem, za neki ciklus od 10 godina rešimo i taj veliki problem, a veliki je. Vrlo kratko, gospodin Pešić. Sada nema konkurencije u javnom sektoru, nemoguće je dobiti tržišnu cenu i pružiti građanima najbolju uslugu. Što se tiče ovih dugova, država će morati to da reši, a građani će početi da plaćaju svoje dugovanja onda kada imaju posla i kada budu zarađivali i neće im trebati ničija milostinja pa ni milostinja države.
I na kraju, prvo pitanje je bilo oko stranačkih zapošljavanja. Ja ću vam reći u distribuciji Niš u jugoistoku radi frizer i rade dva fizioterapeuta. Pa vas ja pitam da li je to normalno da u distribuciji radi frizer i da li rade dva fizioterapeuta. To je ono stranačko zapošljavanje koje više ne sme da se desi. Ono što nismo čuli kad su zapošljeni, dule. Ali svaka batina ima dva kraja, pa i ova priča o distribuciji sigurno ima i o cenama i dugovima za struju, sigurno ima dva kraja. Gubici koji ima elektrodistribucija su ogromni. Jedan deo tih gubitaka pripada i dešava se zbog krađe struje, kao što svi znamo da se dešava. S druge strane, u situaciji kada dugovi su ovoliki koliki jesu, ne možete da ih otpišete bez da urušite svoj sopstveni sistem. Način na koji država to misli da uradi mora da uključi na neki način, cijela država mora se uključiti u rješavanje ovog problema. Ne možemo mi rešiti plaćanje pitanje struje u Nišu, ali to isto pitanje ne reši na nivou cele Srbije. Strujomeri sa daljinskim očitavanjem mogu se u jednom trenutku, kada bude država mogla da ih kupi, jer nažalost svako u ovoj našoj državi ne može da ih kupi, mogli bi da reši to pitanje nadalje. Ali u jednom trenutku morat će da se napravi presek, da se kaže sad je dosta, krećemo sa plaćanjem. Biću vrlo kratak, znači mislim da i kod nas trenutno pričamo o treperi slika, jer količina magneta kojima se, na primjer, krade struje je toliko jaka da vuče tvrđavu ka nama. Ovu našu tvrđavu će biti milanski edikt i sve ostalo. Znači moramo da pođemo od toga da postavimo stvari, kao što sam rekao na početku, na realne osnove. Znači onaj ko je nešto uradio i zaradio može da plati, onaj ko ne može da mu država, tu sam u suprotnosti sa stavom kolege, država pomogne ovog trenutka, jer nije kriv običan građanin Niša, Leskovca, Lebana, Medveđe koji prima znači, stvarno smešan novac za neki svoj rad, za razliku od ljudi iz Subotice ili iz Beograda koji primaju enormno više nego što primaju ljudi iz ovog kraja i završavam, struja mora da se reši, ali to je posao države. Biće prilike u narednim pitanjima da nastavimo. Sledeće pitanje Ivan Petrović. U kojoj meri poslanik može efikasno da zastupa interese svoje opštine ukoliko u njoj on više ne živi, kao što je slučaj sa poslanicima koji se tokom mandata presele u Beograd? Mislim da je jako loša praksa da narodni poslanici, ministri ili ostali funkcioneri kada dobiju svoj mandat se presele u Beograd. To je nešto protiv čega se ja borim. Ja sam u drugom mandatu narodni poslanik Demokratske stranke iz Niša i ja mogu da vam kažem u proteklih 5 godina koliko sam narodni poslanik, 3 puta sam samo prespavao u Beogradu, moj grad je Niš i jedino tako možete da shvatite šta su problemi vaših sugrađana i da se u parlamentu borite za njih. I da se nakon toga vratite i šetate ulicama da čista obraza prođete i da sa komšijama razgovarate šta dalje da uradite za njihov kvalitet života. Pitanje vam je potpuno logično i realno, ali nije samo to da li će se preseliti u Beograd jedino merilo da li je on zastupao interese svog regiona ili ne. Mislim da je mnogo važnije suština i sadržina njegovog delovanja u Skupštini tokom 4 godine. Analiza koliko je puta digao ruku, koliko se puta javio za reč, kakve su mu bile diskusije, da li su bile relije, bilo replika. Znači, suština njegovog rada ne može da bude samo njegovo puko prisustvo ili odsustvo iz Skupštine. U ovih nekoliko predizbornih kampanja videli smo da je bilo govornika koji su odsedili 4 godine u Skupštini. Nisam se našao u vašem pitanju, ali mislim da i sve moje kolege ovde su znači, živi rade u mestu u kome su izabrani za poslanike. Ovo je meni već drugi mandat poslanika, da se opet našalim, ja sam prizetko, ovo što kažu, znaju gledati šta je to, tako da mi se tašta ljuti kad spavam van Niša. Znači, moram da se vratim ovde u Niš iz više 1000 razloga. Znači, tu sam svakoga dana, dešava se da kolegijom u kliničkom centru držim u 6:30, 7 ujutru, pa odem za Beograd, pa se vratim ponovo u Niš. Znači, tako da jedino u mestu u kome ste izabrani možete da u direktnom kontaktu kao sad sa vama pružite maksimum i doprinos kroz skupštinski rad. Pa evo, pošto svako govori o sebi, ja ću reći da meni je ovo 4. mandat, a da živim u Leskovcu i da se moja deca školuju sve to vreme u Leskovcu. Dakle, nijednog trenutka nisam razmišljala o preseljenju, ali bih se složila sa stavovima da to svakako da poslanik ne treba da se preseli i da on mora da bude zajedno sa svojim biračima i da registruje probleme u svome gradu. Ja sam prvi poslanik u Srbiji uopšte koji je otvorio kancelariju za komunikaciju sa građanima pre još 2009. godine i veliki broj građana Leskovca sam dovela u Narodnu skupštinu kako bi tamo direktno mogao da postavi pitanja. Znači, to sigurno jeste jedan način komunikacije, ali naravno i aktivnost u samoj skupštini kada su sve teme koje su vezane za jug Srbije na dnevnom redu. Ovo pitanje je otvorilo 3 problema. Prvi problem je odnos poslanika prema sopstvenoj partiji.
Znači, odlaskom iz grada odakle ste i odakle su vas ljudi birali, što nije po sadašnjem izbornom zakonu, vi odlazite u Beograd i tamo u stvari služite svoj partijskoj vrhuški, a ne služite ljudima odakle ste potekli. I to jeste veliki problem. Promenom izbornog zakona ovo bi moralo da se reši. Poslanici moraju da se biraju u prostorima i iz regiona odakle jesu. Drugi problem je taj što ljudi odlazići u velike gradove zaboravljaju da imaju svoje kolege iz istih gradova i da mogu zajedno sa njima zajedno pogurati neki problem. Jedna od mojih inicijativa bila je da svi poslanici iz Niša zajedno predstavljaju grad, makar oko ključnih pitanja. I mislim da isto blato gazi i liberali, i demohrišćani, i socijaldemokrati, da to mora tako da bude. Gospodin Lapčić. Ja sam poslanik iz Niša, u drugom mandatu, putujem svakog dana kada je zasedanje parlamenta i vraćam se u Niš. Jedan sam od retkih ili možda jedini poslanik koji kad god je govorio u parlamentu, a jako često govorim, govori o zakonu, ali poveže sa problemom Niša i istakne neki problem Niša. Nažalost, problem u tome što poslanici ne mogu da reše problem, mogu da ga istaknu u parlamentu, ali je vlada ta koja rešava. Po partijskom sistemu, pošto mi iznesemo problem u parlament, vlada to čuje ili ne čuje, radi se o zakonu, jako mali uticaj. Rešenje je da se na nivou grada ili regiona okupimo oko jednog istog problema, na čelu sa gradonačelnikom definišemo šta hoćemo i onda suštinski svi guramo u istom pravcu. Sad, sudeći po ome što ste rekli, gde se svi slažete apsolutno oko ovoga, reklo bi se da ovaj problem u Srbiji ne postoji, je li tako, gospodine Radovanović? Konkretno za ove ljude koji sad ove znam da ne postoji, mi smo tu za ostale, ne mogu da garantujem. Ono što vam kažem jeste, opet se vraćamo na populizam. Znači, ljudi kao i gledalac koji pita, odnosno sugrađani, moraju da razume jednu stvar. Znači, nije isto kada ste u opoziciji i kada ste u poziciji. Znači, onda kada ste u opoziciji, vi imate pravo i možete svaku stvar da kritikujete. Onda kada ste na vlasti kao poslanik, govorim o poslanicima, vi ste deo vladajuće većine koja je na osnovu nekog programa, ekspozea, premijera, predsjednika i tako dalje, taj program treba da sprovede. Znači, ne možemo sad mi, poslanici iz vladajuće koalicije, da budemo protiv onoga što je predložila vlada, jer neće imati kod izglasa to da se reši. Konkretno struja, konkretno zapošljavanje. Pitanje o odlasku iz svoje sredine. Predstavljanju svoje sopstvene sredine, ne o predstavljanju partije. Zajedno govorim, znači to je predstavljanje sredine. Znači, ja sam onog dana u Skupštini Srbije pričao o Nišvilu kao, ako računamo, znači, Guču i Exit kao jedini festival van toga, to je festival umetničke muzike. Znači, ja sam pokušao da kao poslanik vladajuće stranke dam, to dobio sam normalno odgovor od strane ministra kulture, koja je rekao da su sredstva opredeljena, znači ja sad ne mogu da se kao indijski parlamentarci zapalim ispred skupštine, jer nije prošlo to. Znači, moje bilo da kao poslanik dam ideju, ukoliko može, dogovorimo, a poslanici opozicije, oni će biti ti koji će na tome što mi ne uspemo iz vlasti ubirati poene za neki sledeći krug. Da, samo hoću da kažem da je jedan dobra ideja, to je bila moja ideja u Niškom parlamentu, da odbornici Skupštine grada koji su istovremeno i poslanici u Republičkom parlamentu makar imaju zajednički stav o nekim bitnim pitanjima, odnosno da se makar uspostavi između njih komunikacija. Verujte mi da taj predlog je sa indignacijom odbijen, šestoro ili sedmoro njih su istovremeno i odbornici i poslanici, sem gospodina Lapčevića koji me podržava i mislim da je to neophodno. Jer na jedan predlog gospodina Milisavljevića koji je potekao u Republičkom parlamentu, ostali poslanici iz Niša su jednostavno se oglušili ili nisu glasali ili ih nije bilo u sali. Replika. Ovo je bila jedna inicijativa moja da interese građana Niša, znači interese radnika Niša koji nisu primili plate od 2000. godine do sada, nađemo načina u budžetu koji je bio za 2013. godinu i ja sam našao, uložio sam amandman na budžet Republike Srbije gde sam našao mogućnost da se obeštete ti građani Srbije, ti radnici koji nisu primili plate, inače se radi o radnicima mašinske, elektronske, Niteksa, građevinara i Jastrebca. A za to ne morate da živite u Nišu? Vrlo je bitno da živite u Nišu da biste znali kako vaš grad živi, kako vaši građani dišu, kakve probleme oni imaju. Ukoliko odete za Beograd, onda vam je tamo mnogo lepo, a trebate da živite tamo odakle su vas građani birali, gde živite i gde ćete se vratiti nakon toga. Ovo je bila prilika i mislim da će biti narednih prilika da svi zajedno stanemo iza interesa Niša. Ja pozivam i ovim putem gradonačelnika Niša da nas okupi, sve narodne poslanike svih stranaka, da strateške ciljeve ovog grada, razvojne strateške ciljeve ovog grada preciziramo i da svi zajedno u parlamentu se zalažemo za njih. Može li da pritom izostavimo populizam koji poravno primećujemo u vašim diskusijama, jer priča o tome da trebamo pomoći radnicima sigurno je tačno, trebamo im pomoći, ali da se podsjetimo kako je došlo do svih tih privatizacija, koliko od njih se mogu na jednom trenutku nazvati kriminalnim ili ne, koliko od tih preduzeća
prošlo kroz jednu ili dve faze restrukturiranja. Za sutra imamo najavljen štrajk radnika građevinara koji su prošli već kroz dve faze restrukturiranja i koji traže u ovom trenutku sprečavanje izvršenja sudskih odluka, što je direktno mešanje u odluke sudske vlasti. Prema tome, problem je nastao mnogo pre nego što smo mi došli u situaciju da ga rešavamo i mislim da je pokušaj da ga na takav način na Skupštini predstavite, tražeći podršku ljudi koji nisu ni na koji način učestvovali u stvaranju tog problema, da je bio politički populizam. Pa složio bih se sa mojim prethodnikom da ima dosta populizma u ovoj priči. Istim problemom smo se bavili i prethodnih godina od 2008. pa nadalje od kad sam poslanik. U više navrata sam predlagao slične stvari, amandmane, da se reše problemi radnika elektronske, mašinske i drugih firmi koje su propale. Paralelno sa onim rešavanjem radnika Zastave Kragujevac, nismo imali isti tretman prema Nišu kao što smo imali prema radnicima Zastave Kragujevac. Tadašnji poslanici vladajućih stranaka nisu podržavali taj moj predlog, među kojima i gospodin Milisavljević, na primjer. Biću kratak. Vi ste u uvodnom delu ove naše večerašnje priče istakli da je Niš nekada bio grad giganata, znači elektronska, mašinska i tako dalje, pisalo na ulazu iz pravca aerodroma grad elektronike. Znači, nismo mi koji smo sada na vlasti krivi što više to ni grad elektronike. Znači, od 5. oktobra na ovamo, ja nisam glasao 5. oktobra za to. Glasali su neki drugi ljudi, ti ljudi su imali do tada kakav takav posao, može lako da se proveri da je nekada bilo, znači, 99. godine izgrađeno 50.000 stanova i svi su prodati, sad su izgrađeno 5.000 stanova i pola je prodato. Znači, tada nije bilo para, ali se kupovalo, sada nema para, nema što da se gradi i sve je stalo. Mi smo tu da to ispeglamo koliko možemo. Sledeće pitanje se nadovezuje, ali daću vam prilike, Snežano, da kažete sada. Da, pa još jednom želim da podsjetim da ne bi trebalo da odemo do tog nivoa da poslanik treba da se bavi svakim pojedinačnim problemom u svom gradu. Moram još jednom da podsjetim, ja nisam iz Niša, ja sam iz Leskovca. Ali to znači da sada svaki poslanik koji je iz jednog grada treba da se bavi svakim pojedinačnim problemom u svom gradu. Šta ćemo sa gradovima koji nemaju svoje poslanike? Mi jesmo svi i republički poslanici. Dakle, onako kako ja to radim i kako ja to vidim, to je da mi moramo biti sa svojim građanima, detektovati koji su njihovi problemi i onda te probleme rešavati kako bi svim građanima u celoj Srbiji bilo bolje, jer siromaštvo jeste problem mog grada, ali siromaštvo jeste problem i nekih drugih delova Srbije. Tako da, ako rešavam taj problem, ja želim da mislim na sve ljude u Srbiji koji su siromašni i preko zakonskih rešenja koje donosimo, da svima njima pomognemo da oni žive bolje. Nastavićemo tu raspravu u duhu narednog pitanja koji postavlja Ana Petković i koje ste već načeli. Ana, izvolite. Da li će se i na koji način biti iskorišćene hale elektronske i mašinske industrije u Nišu? Mislim da je to bio plan i prethodne vlade i prethodnog gradskog rukovodstva. Smatram da je i sadašnje gradsko rukovodstvo nastavilo istim putem da taj prostor koji sada stoji prazan bude iskorišćen i iako Demokratska stranka u opoziciji u gradu Nišu davaće podršku planu da se taj prostor što pre da se dovedu investitori i da se ne traže neke prazni prostori greenfield investicije, nego već postojeće hale koje stoje prazne da se iskoriste za otvaranje novih radnih mesta. Kao i uvek, realnost je malo surovija od ovoga i prostorije koje postoje, hale koje zvrje prazne, koje su dosta ruinirane, i dalje su u vlasništvu i holdinga koji svojim zakupcima naplaćuje vodu, naplaćuje struju. Uspeli smo da dovedemo gas posle ne znam koliko godina. Ova vlast je uspela da dovede gas i da makar omogući da se te hale od onih 153 koji čine društvo Medijanum, da se uspešno makar preko zime greju. Da li će biti moguće nešto promeniti? Da. Ali samo onda kada se ugase nerentabilni holdinzi kojima više niko ne može da obezbedi budućnost. Vraćam se na pitanje od malo pred, znači, tamo da se nadoveže novo. Znači, u proporcionalnom sistemu političkom, gde se bira, gde smo mi svi predstavnici stranaka, znači, mi zastupamo interes stranaka za koje su građani glasali. U većinskom sistemu, u kome će neko glasati za mene, za kolegu Dušana, kolegu Perišića ili bilo kog od mojih kolega i koleginica ovde, izvinjam se, znači će glasati to i to, ja onda mogu da zastupam interes regiona i da budem kao neko ko će se objediniti sa drugim ljudima iz drugih regiona i predstavljat ćemo zajedno određenu sredinu. Isto važi za ovo. Sve te hale koje postoje, i završavam, koje postoje u Mašinskoj elektronskoj, znači da su prazne hale, bilo koga da pozovete od stranih investitora, on će pre da ih poruši sve, i da napravi nešto novo, nego da ih iskoristi takve kakve jesu. One su bile namenske hale za neki oblik proizvodnje elektronske i mašinske iz 90. godine.
Pa evo, ja ću reći za svoj grad, pošto mislim da zaista nije, ne bi trebalo da se bavimo samo Nišem, tema je region i ja ću još jednom da vas podsjetim da Niš možda jeste centar regiona, ali hajde da decentralizaciju suštinski shvatimo kao pravo da se bavimo svakim delom ovog regiona. Nemojte, molim vas, da Niš za naš region postane kao ovaj Beograd za celu Srbiju. U mom gradu su postojale zapuštene hale svih velikih tekstilnih fabrika koje su nekada radile. Leskovac je bio Mali Manchester, prestonica tekstila i onda su sve ostale prazne. Danas u Leskovcu radi Falke, danas u Leskovcu radi Jura, radit će Džinsi. Dakle, nove investicije, to jeste rešenje za prazne hale. Naravno, imam i još neke ideje, ako mogu kasnije. Da, suština decentralizacije jeste u tome da imate dobru regionalnu organizaciju, a u tim regionima naravno postoje regionalni centri. Tako da nije ništa strašno da Niš bude regionalni centar. Inače, po podacima Svetske banke, Srbija je jedna od zemalja koja je u poslednjih 10 godina najmanje iskoristila mogućnost takozvanih greenfield i brownfield investicija. I po podacima stručnjaka iz Svetske banke, inače, misle ljudi da još uvijek ima više potencijalnih investitora nego što ima više neizdatog zemljišta u Srbiji nego što ima potencijalnih investitora. Znači, na lokalnom nivou samo sposobna lokalna vlast, sposobni lokalni menadžment mora da nađe načina da sve te mogućnosti iskoristi. Da, moguće je rešiti problem napuštenih hala. Oni koji su bili zainteresovani da nešto investiraju, da li na golom zemljištu ili u tim halama, za ovih 10 godina su vjerojatno javili ili bi se javili da je to bilo interesantno. Ono što je napušteno, nije samo reč o prostoru elektronske industrije, ima i mnogi drugi prostora koji su napušteni. Naš je predlog bio da grad to popiše, uzme za sebe i onda podeli besplatno svim ljudima koji se bavi nekim malim zanatima, da li se to mehaničari, bravari, da rade one poslove koje danas rade u garažama i nemaju mogućnost za širenje. Postoji dakle taj prostor koji može bude kvalitetno iskorišćen, naravno uz adekvatan posticaj države, a ne da taj posticaj ide uvek prema nekim velikim stranim investitorima kod kojih će naši radnici biti robovi. Složio bih se sa gospodinom Lačićem da taj prostor treba uzeti od neefikasnih holdinga. Ne slažem se na način na koji bi ga on potrošio, ja bih sigurno tu usmeravao na drugi način. Ja sam bio u situaciji da na početku svog mandata u nekoliko mahova se susrećem sa štrkačima elektronske i mašinske industrije, jadnim, napaćenim ljudima koji sa pravom negoduju, jer je neko potrošio njihov rad i njihove godine. U ovom trenutku u holdingu radi 142 ljudi koji uredno primaju plate, dok negde oko par hiljada ljudi štrajkuje čekajući da im se isplate za ostale plate iz 2000 već, i oni su verovatno zaboravili koje godine. U jednom trenutku sam uspio da nađem zakupca za Jugorengen. Na volšeban način sutradan je Jugorengenu bio blokiran račun uvođenjem, neplaćanjem, obračunavanjem neplaćenog poreza za naredne 2 godine. Vrlo često postoji jednostavno sistem koji ne želi da nešto profunkcioniše i mi se moramo boriti i u ovom gradu i na drugim mestima da se shvati da nije bitno da li je Srpska napredna stranka preuzela vlast, demokratske izgubili ili kogod je izgubio, već da imamo ovu jednu Srbiju i da bolje od nje ne možemo imati, da moramo svi da radimo za nju. Staro pravilo, znači u gradu Nišu kao i u drugim gradovima u Srbiji, tada postoji ista varijanta, znači i drugim mestima i u okolini, tada postoji isti princip, znači nije bitno ko je od nas na vlasti. Ako Nišava treba da ima 7 mostova, tih 7 mostova će biti izgrađeno u nekom ciklusu koji jeste, kao što američka politika nikad ne menja, traje 100 godina. Znači, znamo da će biti napadnuta sledeće godine ta i ta zemlja, pone godine ta i ta zemlja i tako dalje. Karikiram, mislim, govorim... Da se vratimo na hale. Ne, vraćam se na to. Šta je poenta? Niš bi trebao da bude sajamski grad. Ako pogledate koliko stvari, da se ja pitam, ja bih kompletno porušio deo da elektronske industrije, podigao bi velike balone, napravio bi veliko sajmište, jer ako uzmete kapacitete kao što u Beogradu da se prave, znači sajmovi, elektronike, ne znam, građevinarstva toga, pčelarstva, vinarstva, stočarstva, čega hoćete, svi bi bili kapaciteti popunjeni u Nišu, znači oni koji su spremni znači, za smeštaj, za noćenje i tako dalje. Znači mi kroz tu priču, kao raskrsnica, od nas je 100 km Priština, 100 km Sofija, 100 km, mi smo na velikoj raskrsnici. Kao i Beograd. Znači, to je ideja, to je poenta po meni rješenja. Ovako, da budu prazne zgrade, nigde u svetu, kad se ruši u Vegasu hotel, novi kad se ruši hotel, znači kad se pravi novi hotel, stari se kompletno poruši. Jer sve što je rađeno staro je zastarelo i izgubilo je svoju amortizaciju. Osnovno pitanje jeste pitanje vlasništva.
Mi i dalje u Republici Srbiji nemamo jasno definisanu sliku šta to pripada opštinama, šta to pripada gradovima, šta to pripada privatnim subjektima ili nekadašnjim bivšim državnim subjektima koje rade na državnom zemljištu. Tako je tu gradonačelnik Perišić potpuno u pravu. Nemoguće je izdati hale ili ih staviti u bilo kakvu funkciju ako one nisu vaše. Znači moramo imati jedan potpuno institucionalizovani sistemski princip da lokalna vlast, da lokalna samouprava mora da zna šta je njeno i da ga onda ponudi u jednom dobrom poslovnom okruženju, sa jednom dobrom efikasnom administracijom gde vam nisu potrebni meseci za dozvole, sa jednom jeftinim pristupom, sa antikorupcijskim sistemskim primerima i zakonima gde nećete nekog odbijati svojom korupcijom nego ga privlačiti svojom transparentnošću, jedino tako možemo pričati o tim halama. Da, želim da podsjetim, ovo je dobar šlagvort, želim da podsjetim da su Ujedinjeni regioni, na predlogu Ujedinjenih regiona, donesen zakon o finansiranju lokalne samouprave, ali isto tako da smo u skupštinsku proceduru predali zakon o svojini lokalne samouprave, lokalnih samouprava i gradova. Tada nije bilo volje da se taj zakon donese, ja se nadam da će on biti donesen i to jeste rešenje. I sa druge strane, efikasna gradska administracija koja će u dogovoru sa svojim građanima rešavati ovakva pitanja. Investicije sigurno jesu jedno rešenje. Međutim, ja želim da kažem ovim mladim ljudima da takođe ti veliki prostori, javni prostori mogu biti korišteni za njihove kreativne ideje, za njihove pokretanje njihovih poslova, ali isto tako i za kulturna dešavanja, za umetničke radionice, za atelje i za druge javne prostore. Znači, ima puno ideja i ti prostori svakako, jedno je izvesno, ne smeju da zvrje prazni i ne smeju da propadaju. Sve je ili gradsko ili državno. Ako su hale društvenih firmi, onda je to državno vlasništvo. Država, ako je mogla da prebaci obaveze gradu za istorijske arhive, za obaveze prema školama, vrtićima, možda prebaci i taj prostor koji ničemu ne služi u vlasništvo grada, pa da grad onda na licu mesta pronađe nekog kome bi to bilo interesantno. Pomenuo sam primjer mnogih zanatlija, ljudi koji rade da mogu da rade svojim garažama, da sada rade tamo. Zašto to ne bi bio primjer ovde? Jedna druga stvar je problematična u Srbiji, što mi na nivou države donosimo zakone koje sprovodimo parcijalno prema onima gde imamo politički interes. U oblasti ekonomije je to naročito izraženo, pa imamo neverovatno forsiranje investicija prema Kragujevcu, prema Boru ili nekim drugim gradovima, dok te isti principi ili isti posticaj ne važe za druge gradove, na primjer Leskovac, Niš ili neke druge gradove u istočnoj Srbiji. Ja ću na kraju reći da je meni mnogo važnije od praznih hala građani Niša koji su radili u elektronskoj industriji, njih je bilo 20.000, oni su sada na birovu. Na birovu Nišu imate više od 40.000 građana Niša koji nemaju posao. Rekli ste na početku emisije da u Nišu živi 250.000 građana Niša, a od toga 40.000 je na birovu puta 3 člana supruga ili supruge i 2 deteta, to vam znači da 120.000 građana Niša ima problem sa nezapošljenošću i ovo je jedan od primjera ne praznih hala, nego je ovo primjer da republička vlada shvati ozbiljnost problema koji postoji u Nišu, nezapošljenost i veliki problem ljudi koji žele da rade, a koji ne mogu da nađu i da dođu do svog posla. Vrlo kratko, gospodin Pešić. Nisu samo prazne hale, elektronski i mašinski problem. Pogledajte što se dešava po selima, prazne i razrušene zadružne domove. Tako da ta deca sa sela više nemaju gde da odu. Oterani su iz sela, koja nisu udaljena više od 10-15 minuta vožnje na zapadu. Kada putujete do posla 60-90 minuta, vi kažete super, mi samo 60 minuta do posla. Mi smo oterali ove naše mlade iz sela, ne ponudujući im šansu da se bilo gde uveče mogu okupiti. Sledeće pitanje, budući da opet bismo mogli ove da debatujemo još pola sata, Anđela Stamenković. Poslednjih godina postoji tendencija odlaska lekara i medicinskih sestara u inostranstvo, pre svega u skandinavske zemlje. Šta će učiniti po tom pitanju? Prvo pitanje za voliko lekara, gospodin Milisavljuš. Pa ja na startu moram da kažem da sam ja i predsednik Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu i ovu temu sam otvorio. Ova tema je jako bolna za mlade lekare, za mlade medicinske sestre koje nakon završenih studija ne mogu da nađu posao u svojoj struci. Ja vam vrlo odgovorno kažem da u Nišu nije moguće da nađete posao kao lekar, završite sa prosjekom 10.0 i nema šanse. Ili da postanete član neke stranke i da se na taj način zaposlite negde. To je nešto protiv čega moramo da se borimo. Moramo da se borimo da mladi ljudi ne idu za Nemačku i Austriju da leče njihove građane, nego da ostanu u Srbiji da leče nas. Mislim da medicina nije ni najtipičnija, ni najgora po ome što ste izgovorili, da je mnogo teža situacija u elektronici, gde 90% naših svršenih studenata sa elektronskog fakulteta završi u nekoj drugoj zemlji. Da, kao lekaru teško mi pada da naše sestre i lekari odlaze odavde, ali verujte mi,
kao profesor medicinskog fakulteta, onemogućeno mi je da bilo kog mog dobrog studenta, da bilo koje dete koje pratim 3-4 godine kroz fakultet, da mogu da mu pomognem kasnije na bilo koji način. Ta institucija u ovoj državi ne postoji. Pitanje koje ste postavili je dobro. Ono što treba da znate i vi kao mlada osoba jeste da postoji u Evropi pre svega fluktuacija i kretanje ljudi iz jednog dela Evrope ka drugom u razmeni posla. U prosječni Amerikanac u proseku promeni 3-4 posla za svog radnog veka. To je prva stvar. I onda kad mi budemo ušli u Evropsku uniju, znači mi ćemo imati pravo da se zaposlimo gde hoćemo, gde možemo, niste vi krivi, nismo mi krivi, niko nije kriv, trenutno što postoji hiperprodukcija, znači ono što je problem vezano za broj lekara koji se, studenta koji se upisuju na medicinu, spram kapaciteta koji jeste, i tu se ne slažem sa mojim kolegom, da ne bude zabune, znači za ovih nekoliko meseci koliko sam ja tamo, ni jedan lekar nije primljen, znači van konkursa ili tako dalje. Konkursa će tek biti kada nam ministarstvo odobri nova slobodna mesta koja možemo da iskoristimo. U Leskovcu da dodamo i farmaceuta. U Leskovcu, da, i farmaceuta i lekara takođe. Ja moram da sada ovu temu malo vratim ponovo na ekonomiju i na stanje u Srbiji. Bilo bi jako dobro da svi naši lekari, da svi mladi lekari mogu da rade u Srbiji. I bilo bi jako dobro da možemo da sprovedemo to da oni leče nas, a ne ljude u Evropi, premda se ja slažem sa tim da je dobro da postoji razmena radne snage u okviru Evrope. Međutim, moram da vas podsjetim da je Srbija jako siromašna zemlja, da je Srbija zemlja u kojoj je došlo do sloma budžeta maltene tokom prošle godine i da je Srbija zemlja u kojoj se, nažalost, u celom regionu izdvaja najmanje za zdravstvo u odnosu na druge zemlje. Sa takvim ekonomskim pokazateljima nemoguće je da svi rade ono što žele i ono što vole i ono što bi trebalo da rade. Dakle, mi moramo ekonomiju da popravimo, mi moramo da popravimo stanje u budžetu da bismo imali mogućnost da zdravstvo podižemo i da svi rade ono što, zašto su se školovali i što najbolje znaju da rade. Naravno da mi je žao što mladi ljudi odlaze iz naše zemlje, ali sa druge strane to pokazuje koliko naši mladi ljudi puno znaju i koliko oni jesu dobri stručnjaci. Ali ovo jeste jedan globalni problem u poslednjih 20 ili 30 godina. Poslednji put se neko pošteno zaposlio u Niškom kliničkom centru možda pre 20 godina. I evo zato ja pozivam Zorana da on prekine tu tradiciju i siguran sam da će je prekinuti. I ovo je problem države. Državi treba da bude žao jer je bacila novac u obrazovanje, to se dešavalo i 90-ih i 2000-te, da obrazovanje bude jedna socijalna kategorija, hajde da smirimo mlade ljude, a to što će mladi ljudi otići, pa neka odu, živeće bolje. Mladi ljudi odlaze i zbog toga što nisu zadovoljni ovde opštom političkom klimom. Ne možete biti ni predsednik kućnog saveta ako niste član partije. Problem je neadekvatne upisne politike, problem je kastizovan, dakle, niko ne može da upiše medicinu ako nije dete lekara ili nekog profesora kliničkog centra, ne znam koga već. Hiperprodukcija ljudi za kojima očigledno Srbija nema potrebe, odnosno ima mnogo veći broj školovanih ljudi nego što može da ih realno uposli, nema toliki budžet. Ajde da na nivou države se dogovorimo šta nam treba, koliko ljudi da školujemo, da to država finansira, sve preko toga. Niko neće zabraniti nekome da studira medicinu ako želi, ali neka studira na privatnom fakultetu i onda neka bira gde će ići. Ovako država ulaže u obrazovanje, ne može da ih zaposli, ljudi odlaze u inostranstvo i džaba smo bacili pare. To je Radovanić, gospodin Milisavljević, vidimo tako jedno. Nemo da mi zamerite, to osjećam ste prozvani zbog pitanja koje je postavljeno. Naprimjer, plata radiologa u Breast centru u Njujorku, znači najveći centar za dojku koji postoji u svetu, je, znači početna plata radiologa je $250.000 godišnje. Ako uzmete u obzir da je $28.000 prosečna plata u Americi, znači 2000 nešto dolara obična, znači prosečna plata, rang medicinske sestre, na primjer, kao što jeste, znači lekari kao i advokati, odnosno elektroničari i pre svega lekari imaju najveća primanja svud u svetu. Ono što vidite na svim televizijama, što gledate one lepe serije, kad lekari voze Lamborghini, Ferrari i sve ostalo, to, znači medicina na zapadu je ogroman biznis. Znači ogroman biznis i naši ljudi, meni je drago kao što je gospodin Stojković, koji je član Demokratske stranke, otišao je u svet, donao znanje, vratio se i došao kod nas. Znači, meni je bitno da ti ljudi koji su ovo, kao što je rekao kolega Pešić, znači nauče nešto, idu, vidi, vrati se. Znači, ja sam mogao da odem kad sam god hteo, ali ne mogu. Nišli, ja sam, volim ove Niši, imam dvoje dece, suprugu, imam prijatelja, znači nije mi životni san bio da budem neki čika doktor negde u Norveškoj ili Danskoj i da primam stotine hiljada evra. Da, ali rekli ste da vas ne pušta tašta. Tašta je zakon, nema. Problem zapošljavanja lekara i medicinskih sestara je jedan veliki problem, nije to od juče niti od pre 4 godine, ovo je problem koji postoji više od 20 godina.
aktuelni zakon o zdravstvenoj zaštiti Republike Srbije je star zakon, on je konzervativan, on je odavno prerasao potrebe društva i mi moramo da menjamo prvo zakon. Moramo sistemski da uredimo mrežu zdravstvenih ustanova, broj kadrova koji nam trebaju spram oboljenja koje se javljaju u Srbiji. Ja mogu da vam kažem da mi imamo insuficijenciju određenih specijalnosti i da je to bila nebriga nekih ranijih rukovodstava Ministarstva zdravlja. Ono što se ja zalažem, nije moguće da na Niškom birovu sedi 500 mladih lekara. Nije moguće da u Beogradskom birovu sedi 2000 mladih lekara, a da svake godine medicinski fakulteti štancuju nove lekare. Zalažem se da se malo smanji upisna kvota na medicinske fakultete u Srbiji, da se otvore javni konkursi kako bi deca koja završe medicinske fakultete mogle slobodno da konkurišu i sa svojim biografijama, svojim rezultatima nađu posao. Zar nije onda u redu da odlaze negde gde ima posao? To jeste dobro za njih, ali nije dobro za državu. Ako država odvoji ogromna sredstva za njihovo školovanje, država je u obavezi da tu najbolju decu angažuje, da oni krenu odmah da rade, da krenu sa specijalizacijama kako bi usavršili svoje znanje. Tako rade ozbiljne zemlje kao što je Amerika, kao što je Nemačka i upravo njihove skautske agencije postoje na našem tržištu, postoje u Nišu, postoje u Beogradu i one analiziraju ako on ima dobar prosek 10.0, oni će s njim napraviti dogovor, platiti mu školu nemačkog jezika i odvesti ga da radi u Nemačku. A ja se zalažem u ime Demokratske stranke da se to promeni, da svi zajedno nađemo načina da ta deca ostanu ovde. Da, ovo jeste problem usklađivanja potreba uopšte naše privrede ili našeg sistema sa našim obrazovnim sistemom. Ja se slažem da tu Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo obrazovanja treba da imaju malo bližu komunikaciju. Ali ja sam lično prisustvovala na nekim razgovorima gde to jako teško ide. Dva ministra zdravlja koja sam poznavala u prethodnom sazivu su imali takve ideje i uvek je u obrazovanju nailazilo na drugačiji stav, prosto iz razloga jer je njihov stav bio da ljudima treba dozvoliti da se slobodno obrazuju, da plansko obrazovanje nije baš najbolja ideja za demokratsko društvo. Ja takođe mislim da u Srbiji obrazovanje nije problem i ne bih se složila sa idejama da manje ljudi se obrazuje u nekim strukama, jer mi imamo samo 6% visoko obrazovanih ljudi. I Evropa i sve zemlje sveta kao odgovor na krizu vide obrazovanje i bolje obrazovanje naših ljudi. Ja mislim da obrazovanje treba da bude adekvatno, da treba što više mladih ljudi da se školuje, ali naravno da treba tražiti modalitete kako će oni to. Ako se oni opredeljuju za medicinu svesni toga da neće moći da se zaposle u narednih 5 godina i pritom žele da neko iskustvo steknu u inostranstvu, zašto da ne? Možda to nije loše. Jedan ministar je dugo nosio u odelu neotpakovanu četkicu za zube da bi pokazao šta je sve moglo da se nekad uzme na recept. Sistem zdravstvene zaštite, slažem se sa kolegom, je potpuno prevaziđen i dokle god se ne promeni način finansiranja zdravstva i naravno način trošenja tih sredstava u zdravstvu, problema će biti hiperprodukcije kadrova, nemogućnost se kasnije ti kadrovi reše. Da li gubimo time što odlaze ta deca u inostranstvo? Naravno, ali nije dovoljno ponuditi im posao medicinske sestre ili lekara da bi završili sa platama sa kojima bi završili, morate im obećati stan. Morate da im obećate subvencionisan stan, morate im obećate da će moći za svoju decu da imaju obdanište, da im ponudite mnogo više od tog jednog posla. Vraćamo se na početak ovog razgovora, a kako smo primali i doktore, i sestre, i sve ostalo, gde je bio ključ, gde je bilo konkursa, verovatno ćemo ovakvih krugova nekoliko napraviti tokom emisije. Gospodin Lopčić. Pa ja mislim da večeras mnogo više pričamo populistički nego realno prilazimo problemima koje treba rešiti. Mislim da jako lepo zvuči pričati o tome da najbolji treba da imaju posao, da treba da ulažemo u mlade ljude, da je obrazovanje ključ izlaska iz krize, da, ali država mora da proceni šta će izvući iz krize. Ako ćemo ako imamo, ne znam, 5000 ljudi nezaposlenih doktora na birovu rada, a svake godine produkujemo još 2-3 hiljade, šta pravimo? Pravimo veći problem. Mi lažemo ljude time što ih upisujemo na fakultete, znajući da oni ne mogu realno da nađu posao. Ajde da školujemo tamo one struke koje će proizvesti neku novu vrednost. Ako školujemo samo one ljude koji će raditi u uslugama, mi samo tovarimo sebi problem na vrat. Ne možemo da ih zaposlimo, bit će problem društva, otići će, uložili smo ogromne pare, otići će u inostranstvo, naravno oni moraju da rade za svoju egzistenciju, ali država onda promašuje obrazovnu sistemu. Mora da smanji broj ljudi koje upisuje na račun nekih drugih struka koje će biti produktivniji. Samo još gospodin Radovanović. Biću kratak, znači svi koji me znaju, znaju puno ljudi po Srbiji, po Nišu, znači nisam populista, znači ja sam napravio kontrapriču. Znači ja sam prvo otvorio urgentni centar zajedno uz pomoć i ljudi iz kliničkog centra, gradonačelnika, to smo završili, pa sad idem ka tome da dobijem nova radna mesta, to što jeste, jer Niš je bio jedini centar,
jedini od kliničkih centara koji nije imao urgentni centar na 2,5 miliona stanovnika, računajući i Leskovac, da ne zaboravimo komšiluk. To je prva stvar, otvaranje kardiohirurgije u Nišu kao takve, uz sve napore koje su već pre mene počeli razni direktori, nije bitno, svi su dali svoj doprinos, mi sad na konto toga zapošljavamo i zapošljavamo nove ljude. Ono što smo napravili kao ugovor jeste sa kardiohirurzima koji će biti kod nas je red veličine 250-300.000 evra, da ne može da ode iz Srbije ukoliko toliko ne plati. Koji će se zapošljavati sutra da ostavi tu, makar ostavila po cenu ugovora koji će biti obostran. Sledeće pitanje možda malo vedrije, Tamara Ristić. Ove godine se održava jubilej Milenskog edikta, odnosno zvaničnog priznavanja hrišćanstva od strane cara Konstantina, koji je i rođen Nišlije. Šta će gradske vlasti konkretno učiniti u svrhu promocije, budući da očekujemo veliki broj gostiju iz inostranstva? Hvala. Ja mislim da je prokockana jedna velika šansa da rođenjem cara Konstantina u Nišu, Niš je svrstan i Niš i Srbija su svrstane na mapu sveta, a smatram da je prokockana jedna velika šansa da se nešto od kapitalnih investicija napravi u Nišu i sem aktivnosti Srpske pravoslavne crkve ja ne vidim neke aktivnosti Republičke vlade i gradskog rukovodstva na pravljanju nekog većeg kapitalnog objekta koji bi ostao Nišu. Mislim da će se desiti da će svi zvaničnici doći tog dana, pojesti neki dobar niški ručak i nakon toga otići. Šta će ostati građanima Niša? Postavio pitanje šta nam je prethodna vlast ostavila u priču u taj deo nasleđa oko edikta. Ništa. Cara Konstantina. Repliku u Narodnom muzeju. Cara Konstantina ste prisvojili. Repliku u Narodnom muzeju. Znači, Dule, moj dobar prijatelj. Znači, šest republičkih manifestacija, grad će učiniti svoj deo. Ono što smo uspeli da uradimo ovih šest meseci, nažalost, neće biti kapitalnih objekata. Ono što smo uspeli da uradimo da se dobije je 120 miliona dinara za pokrivanje arheološkog nalazišta na Medijani i rekonstrukcija doma oficira. U ovom drugom delu nadam se da ću moći da vam kažem više o onome što će se još raditi, ali se potpuno slažem sa vama da kapitalnih objekata neće biti, ali oni su trebali da budu započeti se prave pre 5 godina, ne pre pola godina. Vraćamo se na one moje mostove i 7 mostova iz Niša, znači niti je prethodno rukovodstvo, niti može sad gradonačelnik u prethodnih 6 meseci ili narednih 6 meseci da napravi nešto novo hrišćanski, monumentalno, da bude tu, da ostane kao spomenik. Znači, da se znalo pre 10 godina da će biti 1700 godina sledećeg odnosno, ove godine, znalo se. Znači, i vama i meni su svi obećali 2000. godine, ako biste bili vjerojatno malo manji, malo mali, obećali su, znači, samo da rešimo jedan problem politički, onda će, znači, doći Evropa ovde, tad smo bili dužni 8 milijardi, smo dužni 30 nešto milijardi, znači, bit će sve super, znači, to je pitanje koje se rešava decenijama, a ne ovog trenutka, ja se apsolutno...